Neko reče ovih dana da je ovo Džunina fabrika golmana, Radnički skoro nije imao prvo ovakav rad, a drugo Radnički skoro nije imao ovakav broj mladih golmana. Pa evo, Obrva se potrudila da ne u skorije vreme imamo ovakvu fabriku golmana. Ja trenutno imam na raspolaganju 8 golmana, počev sa 98. godištem i završavajući sa 2002. godištem. Znači, to su veoma talentovana deca koje može samo rad i da, što svi kažu, ne dovodimo golmane sa strane, nego za koju godinu napravimo nešto i ovde kod kuće da možemo da branimo naš Radnički Spirit. Upravo to, imali smo Voju, on je otišao pre toga i posle toga, nekako sporo sve ide. A da, mi smo se svi trudili oko Voje i svi smo bacili akcenat na Voju. Možda smo u tom momentu i postavili neku drugu decu. Možda nismo imali ni vremena baš mnogo da posvetimo njima, jer se radilo malo na drugačiji način. Sada se ovo radi na najpravilniji način. Jedan trener golmana u prvom timu, jedan trener golmana u drugom timu, 4 golmana u prvom timu, 8 golmana u mlađim kategorijama i mislim da to mora da donese rezultata. Vole dolaze na treninge, su redovni? Ja do sada nisam imao problem. Ja mislim da nemam maltene ni jedan izostanak. Ponekad se desi da ima više golmana nego igrača na terenu. Rad s golmanima je veoma težak, kako prihvataju. Fenomenalno, sa zadovoljstvom, znači svaku vežbu upijaju, uče, jer oni znaju da moraju mnogo da uče. Nadam se da imaju od koga da nauče, pa vidjet ćemo dalje. U kontaktu si sa njihovim trenerima, pretpostavljam kad šta treba? Naravno, dogovor je u svakom momentu sa svim trenerima, sa svim, prvi tim, omladinci, kadeti, pioniri, sve sam ja to pod kontrolom, sve držim pod kontrolom i svakoga malte ne obradimo onako kako treba da se radi. Radi se po jedinstvenom programu, pretpostavljam da ti i Jončić imate dogovor o samoj tehnici rade. Tako je. Mi smo sjeli, dogovorili se, sasvim je svejedno, vi ste prisustvovali pre neki dan jednom treningu gde smo mi imali 8 golmana na jednom treningu, tako da smo ja i Jončić morali zajedno da radimo jedan trening, jer stvarno je nemoguće raditi kvalitetan trening sa 8 golmana, tako da tu ne postoje apsolutno nikakvih problema. Kad on ima problema u prvom timu, ja dođem tamo, završim obaveze. Najbitnija stvar je u svemu da niko ne ostane bez rada, da svi moraju da radi u toku dana onako kako je isplanirano. Ko će to da radi, sasvim je svejedno. Sa tim mlađim kategorijama je jako bitna ta selekcija. Nije svejedno kog je rasta golman, odakle je, kakav je, da li je vredan, da li hoće da radi. Gde ih nalazite? Znate kako, mi smo, ja moram da kažem da smo mi od letos to počeli da radimo na ovakav način, da smo selekciju koja je trenutno zatekli, da ja sada selektiram 2004. 5. 6. pa nadalje. Ovo što mi se do 2002. zateklo, ja to moram da obradim i uložit ću maksimum sebe da to dovedem na jedan određen nivo, da svako ima svoje mesto u timu na bilo koji način. Neko ovaj razgovor bude poziv deci, roditeljima da pošalju deca u golmane, to je prvi deo mog pitanja, drugi, deca više vole nekako da igraju nego da brane, kao u Brazilu. Pa ja sad se ne bi složio, kako je počelo ovako da se radi, sve češće i češće se javljaju ovi mlađi dečaci da ja hoću da budem golman, mi to malo i selektiramo, malo biramo. To nikada nije bilo. Malo pogledamo, vidimo genetiku, što je vrlo važna stvar, pogledamo roditelje, pogledamo njega. Tako da kažem vam, u zadnje vreme, kako smo počeli da radimo sa ovim klincima, sve više se javljaju dečaci, jer vide da i tu postoji već ozbiljan rad, nije samo igra na 2 gola, nego da hoće neko i da brani go. Dobro, proizvodnja ide dobro. Nadamo se da će biti proizvodnja. Neka je za sreću. Proizvodnja ide, da li će biti profita, vidjet ćemo to. Vidjet ćemo. To je bitna stvar. To je najteže. Da. Srećno. Hvala.